Na graničnom prelazu Gradina od jutro su nezapamćene gužve. Vozila u Srbiji ulaze u 8 kolona uz čekanje i do 10 sati. Odakle putujete? Iz Turske, Istanbulu. Koliko čekate na granici? 10 sati, 9 sati ima. I Sofije? Koliko ste čekali na granici? 10 sati. Kolike su kolone? Kolona je odavde do ispred metroa, tamo do Sofije, otprilike 40 km. We wait 5 hours. Čekamo 5 sati ovde na prelazu iz Bugarske u Srbiju. 4-5 sati od Sofije do ovde. 6-7 sati, to nije normalno. U međugraničnom prostoru čeka se do 90 minuta. Zbog gužve od jutra srade i dodatne trake. Pored postojećih 6 traka za putničke motorne vozila na ulaznoj strani, radimo, ja kažem, volim da kažem, sa 110-115% kapaciteta, obzirom da aktiviramo i dodatne izlazne trake, radi se o dve izlazne trake na izlazu iz zemlje. Stojanović dodaje da za vikend očekuju još veći priliv vozila. Sada ovog vikenda sigurno i 100.000 prelaza ćemo imati zabeleženo u dane vikenda. Na neki način zaokružujemo ovim vikendom i turističku sezonu. Primer radi, imali smo zabeleženih 1.000.000 prelazaka u toku avgusta. Ministarstvo saobraćaja Republike Bugarske izdalo je saopštenje u kojem poziva putnike da u Srbiju ulaze preko alternativnih prelaza. Sa srpske strane na izlazu nema gužve, pa se iz zemlje izlazi bez zadržavanja.